ovdje ćemo biti na pijacu, snimat ćemo u pijacima barometar neki. I to nije prvo da radimo danas. Dobar dan, drugovi. Šta prodajete ovdje? Trave, likovite trave. Šta ima za prodaju? Za likovito trave, bre, gospodine. I to je za... Znači, pošto je to? Pošto je. To ti je 50 dinara po čenije. Da, uvek su tazi pirići, tu smo svaki petak. Pa zvali smo došli, se čujemo da ljudi kažu ima se lepi med. Tako i treba, to je isprobano i tako. Ja čestitam vam. Hvala lepo. Ali ima dobar med za ono. Imamo i preparate za to, Ljubo. Hvala. Poštar kompiri, orasi mi. Krompir 40, orasi 500. Dobro, solidna cena, odlično. Odlično. Baba, dobar dan. Pošto čarape, šta ide u prodaju? 350 dinara čarape. Pa dobro. Da. Solidna cena. I domaća proizvodnja. Svako što. Prijatno, drago, želimo sve dan. Ništa. Samo bliži priče, šta prodajete? Šta prodajete, pošto je šta rakija, orasi? Rakija ti je 250 komova. Dobro, orasi, domaća. Domaća, orasi 500 dinara, brašno 80 dinara, luk 40 crni, beli 300. Solidno će vam. Jel kupuje narod? Pa ima i kupuju. Jel više kupuju žene ili muškarci ove orase? Orase? Pa u imator pazi kupuju žene i voa. Dobar dan, Brko. Dobar dan. Pošto je zeleniš, kako ide? 100 dinara taj spanać. 100 dinara. Ali ide, pa stane. Ima narod dovoljno novca. Pa ima narod, nego ne zna gde će ga pre. Šta prodajem si, koliko košta? Prodajem šangarepu, cveklu, ima peršum, celer. Šangarepu prodajem po 50 dinara. Ovo je cvekla. Cveklu 50, šangarepu 50. Celer imam na komad, 100 dinara kilo prodajem. Pešu kupuje, super. A ja sam tu pred 20. Znači kupuju. Super, super. Ja sam sa Zlatibora iz Mačkata, prodajemo naše suhomesnate proizvode. Čuvena zlatiborska ušička pršuta, slanina, rebra, kobasice, čvarci. Za ova možda se mi dolazimo svakog petka, ovde inače... Pa, nekad ide, nekad ne, u principu. Kriza je svugde, pa i kod nas. Da, vidim da je mnogo lepa. Pa to su trajni proizvodi. To je pršuta. Razlika je vešalica i pršuta. Da, da. Malo da vas poslužim, čekajte. Ma možete, možete. Narod je najbolji sudija, izvolite. Hvala vam. Služite se. Šuta je dobro mi. Dobro. Prva klasa. Kaže ljudima da dođu petkom ovde da kupuju to. Da dođete ovde da kupi se pršuta, prva klasa, odlično mi. Odlično. Dobar dan. Dobar dan. Pošto koji hoće. Tako je, ko hoće. A cena 300 dinara, ne može se prodati ništa. Solidna cena, ne može se prodati. Nema narod dovoljno para. Šta si stigu, zašto si došli, šta ima da kupi? Da kupim pasulja malo, krastavaca, kupusa. E, dobro. Ili je skupo? Pa i nije. Neće niki da radi. Neće niko? Neće niko. Ima poljoprivreda, sve sišli na stranje. Ništa. Ostalo kod dva starca. Stavi, dobro, da. I nikoga ne... Ništa, dobro, ajde. Što ga nazovaš da staru, proba neko? Pa malo reklama je bio. E, to je. Devome. A? To mi se sviđa. 20.000 dinara, ne smemo pričati u evrima, u dinarima. Da bomo me vidiš. Jel može na čem? Ma sve može be, kako ne može. Može da ga probam. Evo ovaj mali, ajde upalim. Može da ga probam, mama. Može. Jedan minut. Sad će naš prijatelj da... Sad će naš prijatelj zapustiti na staru, da vidimo kako... Prva klasa. Hvala. Dobar dan, drug, šta si kupio? Danas nisam ništa kupio, idem da popijem pivo. Nemam para da kupim ništa. Gde da pije pivo? U prodavnicu, jeftinije. Gde?